U ove nedelji je nacionalni dan dobrovoljnog davalaštva krvi i to je aktivnost kojom se Crveni krst intenzivno bavi u cilju promocije dobrovoljnog davalaštva, jer svi znamo koliko je bitno nekom dati krv. Uopšte je tendencija da krv čeka pacijenta, a ne da pacijent kad dođe u situaciji juri za krv. Tako da Pirot, mogu da se pohvalim, je stvarno aktivan grad po pitanju dobrovoljnog davalaštva i svaka čast tim ljudima koji nesebično daju sebe u ime zdravlja drugih. Vi imamo potom i podelu paketa. Vi znate da smo skoro imali akciju sa Marmilom, i da, koja se zvala Korpa Solidarnost, i tu smo prikupili neke slatkiše, uglavnom su paketi namenjeni deci, i Marmil D.O.O. se potrudio da donira i sa svoje strane na 500 paketa, tako da je uveliko u trajanju ta podela paketa, pogotovo u višečlanim porodicama, porodicama sa više dece i tako. Pored toga, Tiger Tires je organizovao Dan dobre volje, gde su prikupili polovnu garderobu i igračke. Garderoba je oprana od strane Tiresa i data nama, gde ćemo u saradnji sa njima, odnosno zajedno sa Tiresovim volonterima i aktivistima, da podelimo onima kojima je to najpotrebno.